Dobar dan, praktična žena, još jedna. I danas ćemo saznati kako i naši mladi idoli imaju što šta zanimljivo da nam pokažu. Jesu lepi, jesu zgodni, jesu popularni, naročito među mlađom generacijom, ali naša sljedeća gošća zna nešto i da spremi u kuhinji. Saznat ćemo kako to radi Nevena Božović. Zdravo, lučko lepa. Opa. Ti si nam uvek kao sa reklame. Vrlo lepo stilizovana, slatka, umiljata i baš te vole. Pa hvala ti, nego nisam znala da će mi se videti noge, pa ne bih ovo... Mislila sam da će biti s te strane, ne bih ovo... Ali mislila sam da ćeš sve vreme biti iza. Da, da će se videti do ovde. Pa dobro, ovako mladi nose. Jeste, nego šta znam, možda je to više za neku dnevnu varijantu i za grad, nije baš za... Pa ovo je dnevna varijanta bez brige, a možemo i u kuhinji tako. Mogu da se sakrijem pozad. Hajde, onda dođi da se sakrijemo, mada ti baš ne moraš da se sakrivaš. Nevena moja draga, osim što lepo pevaš, najlepše, ti nešto lepo znaš i da napraviš. Koliko sam čula, to su... Bruschetti ovoga puta zato što stvarno volim italijansku kuhinju, ali znam i mnogo komplikovanije stvari da pravim. Ovo sam isključivo zbog emisije odabrala zato što to volim na brzinu, onako kad ne znam šta da jedem, a puno sam gladna i u obavezama, onda to... Praktično ti je. Da, ja to odabrala sam ovu baš jednostavnu varijantu, tako da mogu da vam pokažem. Vrlo rado, i bila si nedavno u Italiji koliko znam. Jesam, da, inače sestra moja starija, ja baš volim i paste i vegetarijansku kuhinju, italijansku kuhinju i onda pravimo različite kombinacije s povrćem. Tako da, eto, ovo je stvarno najjednostavnije, nema ni parmezana, ničega. Ali mislim da je ukusni, kad ne znate šta ćete onako kao predjelo, možete da napravite. Pa hajde, pokaži nam onda. Samo da skinem ove prstenčiće. Jo, kako si ti fina, ja moj držim stalno, znači ja da skinem. Pošto nije baš lepo praviti, ne volim kad neko pravi puštenom kosom i... Pa evo, ja imam i puštenu kosu i prstenje. Izvini, možda skidam prstanje i berenički burmu, vratit ću posle. Kosu vezanu, ali pošto imam kratko ovoga puta, onda ne moram. Pa dobro, ova je emisija. Pa da, dobro. Kod kuće mi i vežemo kosu. Obavezno vezati, ja baš ne volim kad neko tako pravi... Dobro, ovo da bacim. Hvala. Sad možemo i da ljuštimo, ali ne moramo. Paradajz, aha. Zavisi, neko baš ne voli kad ima koru, neko voli. A može, ja sam uglavnom do sada radila sa korom, a može i bez, to nisam znala. Može i bez, da. Nekom me smeta to, ali mislim kad se peče, potpuno je sve jedno. Da li ima ili nema? Da. Okej. Hoćeš li da ja to negde stavljam? Pa možemo ovaj hleb da polako stavimo na pleh. Na pleh? Da. Ovaj papir si rekla da ide preko. Je li tako? Da. I ja ću samo polako ovo što sitnije. Aha, paradajz na sitno. Skroz sitno. E sad, pošto sam ja vegetarijanac, ja ne stavljam sebi ništa dodatno. Nekada stavimo pavlak, kukačkavalj, pa preko ovo sve isto. Zavisi ko šta voli. Što nisi meni donala i kačkavalji? Pa ja sam ovo pasnu varijantu za danas. Dobro, šalim se, naravno probat ću ovaj pol. I ti nikada ne jedeš meso i mlečne proizvode? Pa ne, ja sam od svoje 13. godine... postala vegetarijana, sasvim nekako čudno, nikakvih uverenja i tako dalje, nego jednostavno mi prija takva kuhinja, takva ishrana, imam dovoljno snage, treniram i onda su mi roditelji pustili kad su vidjeli da je sve to u redu. Da, nisi uništila zdravlje, ništa nego naprotiv? Nisam, ne, naprotiv, tako da, eto, i dalje se tako hranim. Sad, ako mi nekom trenutku dođe da to promenim, ja ću sigurno to raditi. Dobro, znači nisi onako pasionirni zagovornik isključivo sam. Nisam, ne. Kako ko voli, neka izvoli. Dobro. Evo. Hlebčići, to su nam onaj... Koji je to hleb, izvini? Ovo je integralni hleb, ali može ti običan hleb, ko šta voli. U suštini bolje da su manji? Pa bolje da su manji, to su onda pravi bruschetti. Dobro. Manji i tanji. Manji i tanji, a sad stavljamo malo maslinovog ulja preko, da bi hleb bio malo mekši. A, da bi malo omekšalo. Da, ovako. A ti tako sve samo preliješ preko? Da, još jednom ću to. Posle? Da. Dobro. Ovako. I onda stavljaš? Stavljamo. Ležit preko. Da. Pa dobro, da ti se pridružim. Kako si praktiča, ti to ma nožem? Pa da, odmah nožem i A reci mi, da li to nekada kod kuće radiš i rukama?
Pa radim ruka mala, ajde sad kao na televiziji sam, pa ne bi... Htela sam da te pitam, pošto ja bih to sigurno uzela ovako i stavila. Da, dobro, ovaj, valja sipati i ovog soka koji paradajz ima, znači što je ukusnije i mekši hleb, tako da... A, da pusti onako taj recimo, sok. Recimo, mi pravimo varijantu kad moja sestra jede ili kad nam dođe neko. Onda stavimo ovaj, malo veće parčiće hleba i stavimo prvo pavlaku. Pa preko toga, ako neko želi neku vrstu mesa, može. Ako ne, može samo kačkavalj. I preko paradajz sa belim lukom. Zavisi ko šta voli. Da, u svakom slučaju može da stavi što hoće. Ali ovo je nekakvo standardno ovi brusketi koje često vidimo... Na jednom restoranima. I to su ti koji mi tamo naručimo, to je u stvari ovo, to je recept za to. Mene kad mrzi, kad sam negde van zemlje da objašnjam šta hoću, bez mesa, bez parmezana, sa ovim, onda kažem dobro, samo tedi pomodoro, kako oni već kažu. I onda sam sigurno da nema ničega što ja... Nema kiksa. Da. Dobro, znači pomodoro, prosketi. Da. U redu. I sada kada su paradajčići gore... Ja sad ću ovo nožićem. A šta je to? Beli luk. A beli luk? On je zdrav, neko ne voli, može začin stavi ako mu je ovo previše jako. Misliš on je u prahu beli luk? Da. Sad vidite što ja nožem, ali... Pa, opet kažem, ja bih prstila. Kako to, James Oliver pravi sve rukama, baca, stavlja, mislim... Zato što realno mi tako kod kuće radimo. Pa da. Je li tako? Evo ga. To je to. I sad uzimamo sovo. Aha, tek sada solite preko. Da. Verovatno ko hoće više, da stavi više, ko manje, manje. Da, ali ako ima recimo kačkavalj ili meso, onda je dovoljno slano, onda ne morate da stavljate. Da. I origano. A origano? Da. Kao na pizzu, vidiš. Ja inače stavljam ovaj... A bosiljak? E, pa može i bosiljak. Sad omiljeni trenutak moj. Isto kao James Oliver. Pratite. Znala si da imamo bosiljak svež. Uzmemo ovo. Odlično. Što se smete? Ovako, samo malo sitnije. I svež bosiljak staviš preko. E, to je baš svež. Znači kako on radi? On tako ovako bere i stavlja u salatu. To mi je stvarno omiljeni. Nije baš mnogo detaljan i precizan, ali on tako stavi sve preko. Nešto sa strane, nešto padne, nešto... Ali je lepo. Uf, me umiriše i bez pečenja. Koliko treba da se ispeče? Pa, ne puno. Zavisi. Opet, neko voli da to bude malo tvrđe, da bude baš onako vreš pečeno, onako voli da bude polu pečeno. Kako volite? Ja volim da bude onako malo više pečeno. I ja. I to je to. Dobro, hoćemo li sad da to u rernu? Hoćemo. Treba mi samo tvoja pomoć, ma. Sad neko kaže, najesti se od ovoga teško, ali ukusno stvarno. Čekaj, čekaj, jer ti si nam ovde... Da, ti su već gotovi. Pripremila, da ne bismo čekali, iako si rekla samo 5 minuta. Ali evo, gotovi. Upla. Nevena, da ja probam ovo, a mogla bi ti da izdali to. Pa možeš. Hrska. Slobodno dođite. Nevena, poslužaj. Najde sada, vezi. Vrelo je. Čekajte. Vrelo je. Stavit ću moje sa strane, oko. U stvari možete sami da... Slobodno. E, izvolite. Hvala. Vegetarijanci, stoga. Ostao je jedno parče, želi neko? Nevena, brusketi su stvarno dobri, brzo se prave, lako se prave. Međutim, dok ja jedem, ti nam pokaži neki svoj modni savjet. Ja sam čula da imaš jedan odličan. Samo ti pokazuj, a ja ću da jedem i tvoje i moje. Mogu da vratim prstenje na ruku, izvini. Možeš, naravno, sad smo gotove. E, ovako, pošto ima jedan problem... Teško je nositi i trenerke i teško je nositi helanke, a da to posle neke naše aktivnosti, ako sedimo ili ako čučujemo ili šta god radimo, ostane onako kolena. Onako se otegne tu, misliš? Jeste, i onda izbjegavamo kad idemo negde da to nosimo. Ja, generalno, zato što mi je onako neprijatno bude sa tim kolenima da idem bilo gde. Jeste. Pogotovo s helankama je to problem. Ja sad imamo jednu foru, ne znam da ste znali. Kaži nam. Uzmemo oprane... Helanke, evo ja ću ih samo naklasiti sada.
Aha, kad su nove opereš, što misliš? Da, kad su nove. Samo ih ovako nakvasimo skroz. Dobro. I stavimo u kesu. Kesu? Da. Bilo kakvo, ne mora providna. A ne mora bilo kakvo kesu. I onda? I onda to stavimo u zamrzivač. I to stoji. Helenka idu u zamrzivač, ako niste dobro čuli. Dobro. Da. Ozbiljno vam kažem. Dobro. I onda stavimo to. Evo, ja imam druge koje su već spremne. I sada, kada se one odmrznu... Ovo su ti zaleđene već, dobro. Da. Ostavimo da se lepo odmrznu. Kad budemo nosili sljedeći put, neće biti problema i kolena i tako dalje. Stvarno? Stvarno. Evo, možete da probate svi, pa... Sad pa nemamo vremena da čekamo da se... Da se one... odmrznu? Da. Ali ovo su dakle prave zamrznute helanke. I onda kad se odmrznu, više ne moramo da ih zamrzavamo, nego će biti... Ne, moći ćemo da nosimo kad god hoćemo, gde god hoćemo. Nema kolena, nema problema i jaca. Hvala ti! Na brusketima i na ovom modnom savetu. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Takođe.